Opština Pećinci u Sremskom okrugu deli sudbinu drugih krajeva naše zemlje. I ovde mladi sve intenzivnije napuštaju porodične domove i odlaze u gradove u potrazi za nekim jednostavnijim poslovima. Za razliku od njih, naši današnji domaćini, Nikolići iz Brestača, rešeni su da se odupru negativnom trendu i za sada uspevaju u tome. Ostali su na svojoj plodnoj zemlji i rade ono što najbolje znaju. Bavim se plasteničkom proizvodnjom, znači porutarstvom, striktno tačnije paprikom babura. Znači samo nju proizvodim na površini od 1 hektara. Ja sam radio sve od povrtarstva, krastavac, grašak, paradajz, crvenu papriku, papriku šilju, sve što je mogla se bavi. Ovdje sam imam vidio neku računicu u baburi. Kada sve saberem, kada jedim na njoj, mogu da nekako ostvarim neke, da kažem, prihod. Usmerivši svoju poslovnu priču na jednu povrtarsku kulturu, naš domaćin svestan je da nema mesta za propust, zato ništa ne prepušta slučaju. To je zahtevna biljka da bi se proizvela, da kažemo, da dobiješ od nje maksimalan rod. Mi nju sejemo već posle nove godine, imamo kući plastenike koji imamo grejanja, znači ložimo i grejemo je bukvalno 2 meseca, pa onda iznosimo je ovde na stalno mesto. Jednostavno ulog je velik. Semena su skupa, substrati, zaštita. Ja inače radim biološku zaštitu, zato jer jednostavno sad se vreme promenilo, došle su neke bube i neke bolesti koje nisu nikada pre bile, jednostavno koje ne mogu da se reše sa prskanjem, sa bilo kakvom hemijom. I onda smo čuli za te predatore, pa smo to probali i pokazali se da je dobro i to sada radim. Tako da ova paprika bude savršeno zdrava i čista za bilo koga da je uzme za ishranu i za dalje prodaje. Znači, ne ulazimo s nikakvim prskanjem, ništa, znači imamo, bacujemo te predatore, znači da čisto da bi mogli da idemo zbog plasmana u markete neke veće i tako to. Iako se svim silama ovaj sremski povrtar trudi da proizvodni proces na što bezbedniji način privede kraju, kada dođe vreme za berbu, nastupaju problemi za koje nema rešenje. Prvi problem, ono da kažem, su radnici. Znači, radne snage nema. Znači, ja imam neke radnike što dovodim susednog sela, već rade 15 godina kod mene i nekako izlazim na kraj. Inače, baš je problem. Meni, recimo, nekih 7-8 ljudi treba svaki dan kada krene sezona. Pa, to nam kreće kada krene branja. Ovo ovde sada možda završava, imamo nedeljno po 2 dana, 3 posla. Kad krene, recimo, berba, kraje maja, znači, do kraja novembra, bukvalno mi treba svaki dan 7-8 ljudi. Plus moja porodica je uključena, naravno. Dosadašnja praksa uverila je našeg domaćina da nije izazov samo proizvesti kvalitetnu robu, nego i znati kada je pravo vreme da se ona plasira. Zato u jeku sezone nema opuštanja. Mi krećemo, žalosno reći, već da kažem 10 godina, recimo sa nekom cenom 140-150 dinara. Početna cena, možda nekih hrani, ako stigne 180-200, to je vrlo male količine. I onda jednostavno tržište se prati kako stižu količine, tako se cena menja. Kada je nema, recimo u danu može da skoči za 20 do 30 dinara po kilogramu. A kada ima mnogo, kada stigne recimo nekim ljudima onako odjednom, onda recimo možda bude 20 dinara jeftinija. Nikad nisi siguran po koliko se prode. Svako proleće imamo problem sa uvozom, recimo, paprike babure iz Albanije. Znači, meni se dešavalo baš prošle godine, ja dajem trenutno već 5-6 godina u Aman markete. Prošle godine sam imao problem, nisam mogao da prodam baš zbog uvoza albanske paprike. Jer oni se recimo uvezli, na nekih 110 dinara su je davali, a mi smo našu, bila je cena nekih 150-160. Jednostavno, ja nisam mogao da je prodam. Povrtarska proizvodnja po svemu sudeći postala je pravi rulet i neizvesnost oko dobitka traje dok se sva roba ne proda. Ali Nikolići ne odustaju. Rade vredno i ove sezone i sada iščekuju kraj maja, početak berbe, tačnije prvu snažnu finansijsku injekciju za njihovo gazdinstvo. A planovi za proširenje proizvodnje moraće da sačekaju, bar neka malo sigurnija vremena.